Ko je to daš? Ko je to Nino? Preko brda, preko brega i debelog snega jure neke sanke, srebrne i tanke. Deda mraze, ne skreći sa staze. Što gleda Deda Mraza? Ko je to Koki? Deda Mraze. A to je Deda Mraz došao, šta je dono Koki? Ima ovde dete za paketiće. Šta je dono? Pa nemoj da se bojiš Deda Mraza, to je Deda Mraz Koki. Nemoj da se pazi, to je Deda Mraz Koki. To je Deda Mraz Koki. Ej, Deda Mraz ti dono poklone. Dono Koki nešto. Deda Mraze. Jesi, Deda Mraze. Šta ovde ima za decu, jesu deca bila dobra. Si bio dobar, Niđo? A ti, Koki, si bila dobra? Plašiš decu? Deda Mraze, nemoj da mi plašiš decu. Dođi, Koki, da vidiš šta si dobila, Koki. Dobro, nemoj se plašiš, tu je tata, tu je Tajo. Vidi šta si dobila. Tu je Koki Tajo. Vidi, Koki, šta je dobila. Jao, šta je dobila, Koki. Paketić. Jao, Koki, šta si dobila. A šta je Niče dobio? Nikola. Evo tebi paketić, Nikola. Uzmi paketić, Nino. Dođi da vidiš šta si dobio. Gledam i u nokte. Izvoli, Nikola. Hoćeš da ljubiš Deda Mraza, Nikola. Dođi da ljubiš Deda Mraza. Hoćeš ti da ljubiš Deda Mraza? Ljubi Deda Mraza. Vidi kako. Tajo će da ljubio. Vidi, Koki.